Dobro veče i dobrodošli u temu dana. U nedelji za nama tema svih tema bila je šta se dešava u aferi Jovanjica, ko je to i zašto proizveo, kome to ide na ruku, kome ne, da li je bilo nekog iz vrha Ministarstva unutrašnjih poslova koji je radio protiv predsednika i brata predsednika Vučića. Šta se dešava u Srpskoj naprednoj stranci, da li će biti promena, sve to i mnogim drugim temama pričam večeras sa mojim gostom. To je gradonačelnik Novog Sada, gospodin Miloš Vučević i potpredsednik Srpske napredne stranke. Dobroveče i dobrodošli. Reče vama, Darko, i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Uvek je lepo pričati sa vama. Hajde da krenemo od glavne teme, da kažem, koja je bila protekle nedelje, to je afera Jovanjica. Videli smo, gospodin Đukanović je uradio jedan intervju za Objektiv TV sa gospodinom Koluvijom, gde je on izneo mnoge podatke koji su onako novinarski, žargonski rečeno, zapalili Srbiju. Kako ste vi doživjeli taj intervju i da li je, da kažem, neki detalj vama posebno zaparao uši? Pa s jedne strane, naravno, kao i rekao bi najveći deo javnosti sa brigom, ne kažem nevericom, ali jednom brigom i dozom razočaranja što nam se takve stvari dešavaju, odnosno dešavale se. I zaista prosto da ostanete onako duboko sa sobom zagledani, zabrinuti kako je moguće da neko tako zloupotrebljavao sistem. A s druge strane, kao potvrdu onoga što sam tvrdio, pre svega i politički, ali i pravnički, još krajem 2019. odnosno periodu kada je to počinjalo da se odmotava i sa onom krivičnom prijavom kojom smo inicirali da se ispitaju svi navodi Tako je. koji se pojavljivaju na konferenciji Mnogi za su vas medije. napali tad zbog krivične Da, prijave koje ste vi pa podneli. zato što su bili svesni šta smo mi tim potezom uradili. Oni su hteli da banalizuju to, da predstave kao neki cirkuski potez, a mi smo, ja sam hteo da uradim jedan pravnički opravdan akt, a to je da isteramo stvari na čistinu pred sudom, odnosno i pred nadležnim tužilaštvom, u sudskim postupcima. Jer sve bi se po ko zna koji put završilo u takozvanim medijskim krivičnim postupcima. Oni održe konferenciju, jednu, drugu, puste 20 tweetova i ostane utisak neke javnosti, nešto se tu desilo, čim se toliko priča, pižni, gde ima dima, ima i vatre. I ostaje jedan veliki znak pitanja ili crv sumnje, zašto to nije ispitano do kraja, da li neko nekog stvarno krije, prikriva, da li će sad to da se zaustavi zato što se pojavio neka velika imena i taj već klasični narativ. Da bi to ovaj put zaista prenebregli, odnosno raskrinkali tu izmišljotinu, jedino što smo mogli, a da se ne svede opet samo na neku kontrakonferenciju za medije, bila je ta krivična prijava, koja je, da kažem, po znacima navoda, naterala tužilaštvo da ide u ispitivanje tih navoda. Jer očigledno tužilac nije u tom trenutku reagovao na osnovu informacija koje je mogao da vidi u medijima. On ex lege može da Može reaguje i da. po tome, ne treba mu krivična prijava, ali mi smo išli sa, ja sam išao sa tim aktom višim ili većim ili jače pravne snage i rekao, evo sad imate zvaničnu krivičnu prijavu, imate krivičnu prijavu gde su navedene sve te tvrdnje, molim vas, ispitajte. Bez kvalifikacije dela. Vi ispitajte da li je gospodin Koluvija zvao Andreja Vučića, da li ga je zvao da bi ga ovaj zaštitio, da li su uopšte bili u kontaktu, da li Aleksandar Vučić pokriva preko Andreja Vučića gospodina Koluviju, da li su znali za to šta se dešava na toj plantaži Jovanjica u opštini Stara Pazova. I onda kada sam podneo tu krivičnu prijavu, nastala je naravno kanonada napada da je to lažna krivična prijava, da Da je mi to farsa, tako. izigravamo pravni sistem i sve te ove već floskule koje su često u etru ili koje smo mogli da vidimo kako se raubuju. Pri tome su imali jedan zaista nonsens da su oni koji su tvrdili da lažna krivična prijava podneli dopunu na moju Na krivičnu veću prijavu. prijavu. Da, to je Znači, tada im je da, odgovarala, to je jel? fantastično. Onda je Pajtić kao profesor prava tumačio to nije krivična prijava, nego ne znam da sam ja hronološki nešto navodio. Mislim, izlupetali su se gadno. Ali šta smo uspeli? Uspeli smo u toj prvoj interaciji da pokrenemo tužilaštvo, da se ne svede sve na medijske špekulacije, da AD2
da tužilac u postupku utvrde da nikada nije bilo komunikacije između Koluvije i Andreja Vučića, da nema uopšte tehnološkim proverama, je utvrđeno tehničkim proverama, da ni dvojica nisu bili u nikakvoj komunikaciji. Znači, potpuno je ta priča raskrinkana, lažna priča naravno. I onda smo pustili da taj postupak dalje ide u odnosu na plantažu i već šta je tužilaštvo radilo. Mi zaista u tom segmentu nismo bili aktivni, ali nas to ni ne dotiče, to treba da radi dalje država, već kako radi. Zaista interesantno da Koluvija bio u pritvoru preko dve godine, koliko se spominje. To nije, to vam kažem, kao advokat, to je nekarakteristično za to krivično delo koje mu je stavljeno na teret. Ali dobro, sud je tako procenio, tužilaštvo je insistiralo, sud je prihvatao razloge za pritvor i za produžavanje pritvora. I sada, kada Koluvija izlazi iz pritvora, on prvi put progovara, da kažem, za javnost. On je davao iskaze, on se brani, on je imao svoj koncept odbrane sa svojim braniocima ili braniocima u postupku, ali to nije vidljivo, to nije transparentno ili nikad nije dovoljno transparentno za javnost. I svakako je on i dalje u nezavidnoj situaciji kad je u pritvoru. Nema taj komfor kao što ima čovjek koji se brani sa slobode da može da priča o razne stvari. Kratka digresija. U međuvremenu nam se dešava afera prisluškivanja i u međuvremenu pada klan Belivuk. Ne govorimo ovo slučajno. Mislite da je sve to povezano? Pa vode putevi svi ka istom centru. To je nesporno. Vode ka istom centru. Koluvija izlazi sada i progovara. I govori ono što je negde provejavalo da će isplivati kad tada, da je on bio ucenjivan, pritiskan, ohrabrivan da u priču vuče Andreja Vučića, odnosno sve do predsednika Republike Aleksandra Vučića. Da je njemu savjetovano iz kabineta ministra, iz visokih policijskih dužnosnika u uslovima kada je on u pritvoru. Samo da znam, znači nije on, ne sedi on u kafiću pa mu neko priđe pa kaže mislimo da bi bilo dobro. Ili ga pozove na telefon ili tako nešto. Ili mu pošalju mail, razmislite, ste zainteresovani za intervju. On je, samo da vaši gledalci razumeju, on se nalazi u pritvoru, on je pred jednim velikim sudskim postupkom, otkriveno je to što je otkriveno, njemu se stavlja verovatno opcija da će dobiti višegodišnju zatvorsku kaznu, da neće izaći nikada zatvora, pritvora, da će to trajati, da ko zna šta mu je sve predočeno, a s druge strane, ono kao u pozivu za pakao, imate mogućnost da, eto, samo prodajte svoju dušu i imat ćete sve što želite. U ovom slučaju samo pokažite prstom da kažete da je Andrej Vučić bio tu direktno uključen i da ste njega zvali da bi vas on izvadio, odnosno da je on sve znao i da je praktično pokroviteljstvo cele te, da kažem, poslovne operacije išla do Andrićevog venca, odnosno do predsednika Republike. Čovek je izdržao kako je izdržao, nije uvukao Andreja Vučića, kapa dole što s toga tiče, ne ulazeći u sve ostale stvari za koje on odgovara i vrlo je ružno to što se sada pravi ta zamena teza da kada predsednik Republike komentariše tu izjavu, ide opet lavina tekstova i komentara kako on vrši aboliciju Koluvije. Nikoga ne abolira, on ide u postupak koji ide. I nek se brani kako se brani. Tužilaštvo i policija pretpostavljam su pripremili dovoljno dokaza čim su ga držali toko i kad su ga izveli pred sud. Ali čekajte da vidimo ko je radio ove stvari, ko je Koluviju nagovarao da optuži brata predsednika države. I to dok je bio u pritvoru. Ko je to mogao da radi? Zašto to radite? Šta se iza toga krije? Šta se krije iza toga? Da li su to isti ljudi koji su dali taj materijal, po znacima navoda, i ovom nesretnom Aleksiću iz stranke Vuka Jeremića iz Trstenika, koji je držao tu konferenciju za mene. Meni deluje da je ista ruka. I čak je policijska značka od Aleksićevog drugara pronađena kod Koluvije sasvim slučajno. Ista ruka je pisala. I ponudu da optuži Andreja Vučića, čitajte Aleksandra,
I ista ruka je pisala sinopsi za konferenciju za medije Aleksića, kojem on napada Andreja i Aleksandra i kreće ta priča. A da li je ta ruka možda iz Srpske napredne stranke? Pa ne znam da li je ruka iz Srpske napredne stranke u smislu članske karte, ali je neko ko je dobio sigurnu poziciju zahvaljujući podršci građana Srpskoj naprednoj stranci. I da, ta ruka iz sistema vlasti. To nije neka ruka van sistema vlasti bila. Da, ta je ruka po meni iz Ministarstva unutrašnjih poslova, ali to ne znači da je cijelo Ministarstvo unutrašnjih poslova kriminalizovano. Ogroman, ogroman deo, naravno da nije. Ali očigledno je bilo nekih centara moći, kako gotovo volimo da nazovemo, neki ljudi koji su se izdigli iznad sistema i prosto su mislili da mogu da imaju pologe života svih nas. I da gospodin Vučeviću, moram da vas prekinem, da postavim pitanje. U medijima čitamo kako je krenulo, kako ste povezali i afera prisluškivanja i pad Belivukovog klana i sada Jovanjica. Uvek negde provejava ime ministra Nebojše Stefanovića, Dijane Hrkalović, pa sad vidimo poslednjih dana mediji pišu i o Rebiću da je i direktor policije znao sve to. Da li ćemo ikada otkriti da li je zaista, ako ništa, znao bar za takve stvari, ako da ne kažemo da je naredio ili šta li već, zaista to radio Nebojša Stefanović? Pa prirodno da sumnja pada i na najviše rukovodioce Ministarstva unutrašnjih poslova. Prvo dolazi čovjek koji je iz kabineta, koji je visoko pozicioniran. Ima tu pitanje, naravno, i neke objektivne vrste, objektivne odgovornosti. Vi ste objektivno odgovorni šta se dešava. Nisam pitan da ste vi dali direktno nalog, nego kako je moguće da se to dešava iz vašeg najbližeg okruženja. I to traje u kontinuitetu, to nije jedan incident. To nije jedan slučaj, pa ajde da kažete, neko je pogrešio, zaneo se, ispao iz kolose. Jer složit ćete se, kada bi se tako nešto dešavalo u Novom Sadu, svi bi rekli, to je gospodin Vučević. Ja sam kriv za sve živo i neživo, mislim, to je prirodno, to prihvatate. Nije to iskakanje iz koloseka. Meni se čini da su to bili njihovi koloseci upravljanja resursima Ministarstva unutrašnjih poslova ili delom resursa, znači da se pravio jedan sistem. Zašto se to sad radilo? To je sad po meni najinteresantnije uz pitanje ko je bio nalogodavac. Nalogodavac, tako je. Naravno. To su par excellence interesantna pitanja i sa pravnog aspekta, bezbednostnog aspekta, a svakako i medijskog. Odnosno u žiži interesovanja javnosti, da vidimo da li je to bila neka kabinetska odluka, da li je to bila sistemska odluka, iako je to bio paralelni de facto sistem, ali da li su oni sedeli u nekoj formaciji koja je u suštini rukovodeća potpuno, i to, pazite, govorimo o Ministarstvu unutrašnjih poslova koja ima monopol fizičke prinude uz Ministarstvo odbrane. To vam je esencija države. To studenti pravnog fakulteta uče na prvoj godini studija da je država monopol fizičke prinude. Zato se razlikuje od banda, od pojedinaca, od ne znam čega. Država može da savlada na svojoj teritoriji svakoga koga treba da savlada. Što si videlo i kod grupe Belivuk, da niko nije jači od države. Ali imate aferu prisluškivanja, gde je opet put vodi ka prisluškivanju predsednika države, njegovih srodnika, najbližih saradnika, praćenje te komunikacije. Imamo fizičku pratnju, koja je sad malo medijski stavljena na stranu, nije toliko u fokusu, i nadziranje, ili tako, ili kako se god to stručno kaže, i imamo da jedan klan u Srbiji postaje kao deo paradržavnog sistema. Govorimo o klanu Belivuka. Gde taj kavački klan postaje kao sa ekspoziturom Belivuka. Milković, apsolutno dominantan na tom kriminalnom tržištu, na tom polju. Gotovo potpuno likvidiraju ili u dobre meri uništavaju i sklanjaju sa pozicija konkurentske klanove, ali oni nastupaju u nekim segmentima kao da su pod pokroviteljstvom dela državne organa, odnosno policije. Ne govorim cele policije, nego dela. I zaista su tu ostali mučni utisci oko ubistva na šinama i oko toga da oni idu i snimaju se u uniformama koje ostavljaju utisak da su one specijalne policijske jedinice. U javnosti se stiče utisak da su oni nedodirljivi, da su oni pod zaštitom, plus imaju to pokriće uz futbalski klub Partizan. I naravno, oni zloupotrebljavaju i Partizan
i grobare i tu armiju navijača i taj veliki samo instituciju taj veliki, navijača. Veliki srpski tako. Klub, oni ga zloupotrebljavaju, on im je odličan, on je odličan pokrivalica. Da ako neko nešto radi, pa vi dirate Partizan, ne znam ja, protiv ste drugog kluba ili prvog, nije ni bitno, kako god to želite da, da nazovemo. I sve to nekako opet vodi ka delu Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja sada ne mogu kažem u ime ko je to radio. Stvarno ne mogu, ne da ne želim, nego ne mogu. Dobra je stvar što je ministar Stefanović rekao da je spreman da ide na poligraf. To je dobra stvar što je rekao da je spreman, da može da odgovori. Znamo da gospođa Hrkalović odbila da ide na poligraf. Da je odbijala, mislim, više puta da je odbijala. Zar je moguće da Nebojša Stefanović već do sada nije, da kažem, pozvan na poligraf da odgovara na pitanje? Tu je sa pitanje, od Nebojša Stefanovića možemo da govorimo o više aspekata odgovornosti. Ovo što je svakako najteže jeste pitanje pravne, krivične eventualne odgovornosti, koja je u ovom trenutku i dalje nad nekom dalekom štapu. Ne prizivam je da neko ne doživi, niti je prejudiciram. Samo kažem da nema još uvek tog puta da kaže da neko može, tužilac ili ne znam, policija možda kaže Nebojša Stefanović je radio nešto što je nezakonito. To bilo bi nekorektno da kaže. Ali postoji politička i ona koja je najjasnija ili trebala bi da bude prva, to je moralna odgovornost. Tako je. Vi ste neko ko je najbliži saradnik Aleksandra Vučića. Vi ste neko ko je dobio ogromno poverenje Aleksandra Vučića. Vi ste neko ko je zadužio resor koje treba vodi računa o bezbednosti svih građana države Srbije, o Srbiji i o institucijama Srbije, među njima i o predsedniku Republike. Koji bi trebao bude najzaštićenija ličnost. Pustite da li ga vojna policija tako. Kobre čuvaju direktno fizičko, ali policija ima najveći broj operativnih saznanja, ona je u kontaktu sa najviše izvora informacija. Ona mora da pruža bezbednost i osjećaj sigurnosti svim građanima Srbije. Pa kakva je poruka građana Srbije ako vi dozvoljavate neko prisluškuje predsednika države? Kakva je poruka građana Srbije ako vi pratite brata predsednika države? Kakva je poruka građana Srbije ako vi nagovarate nekog da optužuje predsednika u porodicu da je pokrovitelj nekog kriminalnog akta ili neki kriminalni krivični radnje. I to opet naglašamo u pritvoru se to dešava. Shvatate da je to... Sad sam pokušao to da malo raširim, ali da napravimo jedan i vremenski i logički sled i vezu između svih ovih događaja. Oni nisu raštrkani. Oni su suštinski pod jednim kišobranom. Da li je taj kišobran ministar unutrašnjih poslova? Da li je taj kišobran državni sekretar? Ili neko ispod njih, ja to ne mogu tačno vam kažem. Ali ponovno pitanje, postoji objektivna odgovornost, šta je sa njom? Ako i niste znali, a kako je moguće da niste znali? Znači da niste savjesno radili svoj posao. A kako je moguće? I kako je moguće da nam se sve to dešavalo? I što bi Koluvija sad to slagao? Zašto? Šta laže? Zbog čega Koluvija laže? Pa Koluvija se sudi za drogu, pa mu se sudi za te marihuanu, šta je plantar. A šta je sa Belivukom? Kako je narastao Belivuk tako? A šta je sa prisluškivanjem? Prisluškivan predsednik ili nije? Pa de facto jeste. Svi znamo. I tu dolazimo do jedne zanimljive činjenice. Čak ste i vi... Darko, gledajte, ste vidjeli, niko nije demantovao da nije prisluškivan predsednik. Niko, da. Niko nije demantovao. Niko, ni iz tadašnjeg MUP-a, ni iz neke druge struktura, niko nije rekao da nije prisluškivan. Niko nije rekao, nemamo snimljene razgovore predsednika. To niste čuli. To je vrlo interesantan podatak. Znači, to se de facto dešavalo? Ma to se dešavalo, 100% se dešavalo. Sad samo je pitanje, šta će tužilačka istraga pokazati gde i dok ne to išu. I obratite još vam pažnju, da ne budemo da glorifikujemo bilo koga, pa ni Aleksandra Vulina, ali promene ili otkrivanje ili sprečavanje i zaustavljanje svega ovoga je krenulo kod promena u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Na čelu samog ministarstva. I to je činjenica. Što pokazuje da je riba uvek smrdi od glave, da je bio problem ipak u nekim rukovodećim kadrima.
Ali opet moram da se vratim na ovu spregu, da kažem, tog kabineta i opozicije. Vi ste sami rekli da pomenuli ste gospodina Aleksića koji je, da kažem, iste izjave davao. Mnogi mediji su pisali da su čak postojale tesne veze između kabineta ministra Stefanovića i Marinike Tepić, da su čak iste informacije od istog čoveka dobijali. Da li je zaista moguće da se tako nešto dešavalo i šta je cilj svega toga? Ne znam da li ministar Stefanović ima komunikaciju zaista s Marinikom Tepić, ali mislim da je deo MUP-a, taj kabinetski deo, da kažem, rukovodeći, davao određene informacije, insinuacije, indicije opozicionim tajkunskim liderima za napade na svoje, hajde da kažem, partijske kolege ili na ljude iz SNS. To vam je na jugu bio Aleksić koji je dobio taj materijal, Tepićka koja je bila zadužena te najveće afere, i na severu Borislav Novaković, Bora Novaković, potpredsednik Narodne stranke, Vuka Jeremića, koji je dobio pre svega podatke o meni, mojim saradnicima. I to vidite, ja sam čitao te materijale, vi vidite da je to policijski rukopis. To je lako prepoznatljivo. Pa to je policijski, ja sam bio 12 godina advokat, vi vidite da je to policijski rukopis. I vi vidite da neko, to ne može da zna političar te stvari koje oni iznose na konferencijama za medije. Oni pri tome nisu tačne, one su zastavane na insinuacijama, one su na polutačnim vestima. To su priče koje se, sad nas dvojica smo u ovom studiju večeras, ali o čemu pričamo, to može sad da se različito definiša. Činjenica smo mi u studiju. Naravno. Ali može da se plasira vest sa slikom nas dvojica u studiju da smo mi danas razgovarali o fudbalu u Argentini. Nije ni bitno. Naravno. Vidite da je adresat, odnosno da je autor toga isti. I da je cilj isti. Nemojte zaboraviti, Marinika Tepić napada Andreja Vučića, opet Andreja Vučića, opet Aleksandra, za onu farmu u Moroviću, a tako da je to vojska, da je to da je on vlasnik zemljišta u Karađorđevu. Imamo priču Gakova, ako sam dobro zapamtio, kod Sombora ima poljoprivredno dobro, da isto Andreja Vučić uvlače da je u privatizaciji. Da ima ne znam koliko hektara zemlje po Vojvodini. Ali se zna ko je u toj privatizaciji. A to je struja koja je bila bliska tadašnjem ministarstvu unutrašnjih poslova. Oni su kupili to. Znači oni kada nešto urade, ne karakterišam da li protiv zakonito, ali pitanje da li je moralno. Oni da bi skrenuli sa sebe pažnju i usmerili reflektora nekog drugog, plasiraju preko tajkunskih opozicijnih stranaka napad na Andreja. Andrej im je bio idealna meta i to je direktna meta na Aleksandra Vučića. Ne mislim da je bila samo ideja da neko se ne zna... Znači treba kriminalizovati Andreja Vučića. I time je Aleksandra Vučića. To mu je, on i Danilo, porodica, to su mu Ahilove pete, tu je tanak, tu je slab, tu popušta. E sada, da li je to samo rađeno? Da li je to samo rađeno da bi neko politički jačao, unutar stranački jačao, u izvršnoj vlasti jačao? Ili je to rađeno uz blagoslov, podršku i neki spoljni faktor? Da bi se Srbija, da bi se glavni pregovarač, predsednik oslabio po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju Republike Srpske, odnosno BiH, regiona, svega onoga, po pitanju nekih investicija, po pitanju saradnje sa Rusijom, Kinom, Amerikom, nije bitno. To nek svako od nas zaključi. Da li baš svima odgovara da je predsednik Republike čvrst ili im je bolje da je on poprilično ranjen, ucenjen, pritisnut, pokoleban, obeshrabren, u problemima. Da li je takav čovjek bolji, odnosno lakši pregovarač? Pa za Srbiju sigurno nije. Za Srbiju nije, ali za nekog drugog jeste. Ili za druge jeste. To je interesantno pitanje. Meni se čini da predsednik nešto zna o tome, ali verovatno ne može o svemu javno da govori. Verovatno ima neke indicije koje su iz kontraobaveštenog rada. Ja neću da budem nikakav teoretičar zavere, zaista nisam ni fan tih priča, ali ne mogu da isključim mogućnost da je neko i od spolja imao interes da se takve stvari. Da li on bio organizator ili je prosto ušao u to kolo i postao neki pokrovitelj bezbednostno politički tih stvari, vrlo moguće. Da li je taj organizator iz Podgorice,
da li to organizuje Sarajeva ili je iz nekog velikog svetskog grada, ja ne znam. Ali znamo da je gazda Belivuku ne u Kotoru, nego u Podgorici. Podgorici. Mislim da tu niko nema dilemu. Moram da vas pitam, bili ste predsjedavajući sednice glavnog odbora Srpske napredne stranke. Da li se na toj sednici pričalo o svemu ovome? Jer pa vidimo, očigledno, u Srpskoj naprednoj stranci postoji određeni problem. Ja sam to par puta rekao, kada Vučić otvara neku fabriku, kada otvara neki put, mnogi funkcioneri stranke trče ko će da stane iza njega, da se slika, da tapše, da aplaudira i tako dalje, ali kada je napadnut Aleksandar Vučić, kada je napadnuta njegova porodica, onda se sve svodi na 3-4 imena u Srpskoj naprednoj stranci. Kako, da li se o tome razgovaralo? Neki opšti utisak da neće baš svi da kažem da se politički bore toliko koliko su dobili ili koliko bi po nekim pozicijama i opet po pitanju morala trebali da rade. Nek svako ceni i nek svako oceni rad svakog ko je politički aktivan ili da neka, ajde da kažem, funkcioner, pa i SNS-a. Ja sam ponosan što SNS ima snage da otvoreno priča o svim ovim stvarima i što mi nismo ove probleme, ja kažem probleme, gurali po tepih. I sa svim tim manama, a i mi imamo mane, naravno, smo neuporedivo bolji od ostale političke, od političke konkurencije, pre svega od onih koji su predstavnici bivšeg režima, koji su radili mnogo gore stvari, a predstavljaju da je sve idealno. Oni su se predstavili kao da smo mi u prodavnici slatkiša, da želimo neku bajkovitu priču, a iza zavese, iza scene je bio jadi čemer, bukvalno. I iza scene su bili građani. Zato su i glasali tako 2012. pa tako je. I 14. i 16. i 17. tako. Razgovaralo se na glavnom odboru pre svega po pitanjima predstojećeg kongresa, odnosno izborne skupštine i odluka koje su morale da prethode tom kongresu, odnosno izborne skupštine stranke, ali ne mogu kažem da nije bilo pojedinaca koje su tražile i pojedinačnu odgovornost određeni funkcioner. Doživio sam to u duhu, da kažem, i unutar stranačkih izbora, da prosto mi ćemo krajem ovog meseca, odnosno kongres stranke je zakazan od 21. do 24. oktobra ovog meseca, birati novo rukovodstvo stranke i glavni odbor i predsjedništvo, izvršni odbor, podpredsednike stranke i prirodno je da sad tu ljudi različito gledaju na potencijalna kadrovska rešenja. Iako nije bila to tema, nisam hteo kao predsedavajući podluci predsednika stranke Aleksandra Vučića da zaustavljam bilo kog govornika ko je bio u nivou pristojnog, a svi su pristojni, zlaga, mislim, nije bilo nekog ličnog, neprilagođenog izlaganja. Ljudi su prosto imali neku želju da vide kadrovske promene, traže odgovore na ova pitanja, između ostalo koje mi pričamo dan večeras kod vas u emisiji, da li je neko od funkcionera SNS-a odgovoran po tim pitanjima, ili neko ko je dobio veliko ovlašćenje od SNS-a zbog izbornog rezultata, pa je to zloupotrebio, da li je to baš zloupotrebio i protiv građana i protiv predsednika Republike, da li je neko zalutao u ovom prethodnom periodu, otišao sa našeg puta, napustio suštinski program SNS-a, neko se umorio, neko izgubio energiju, neko nije uradio ništa loše, ali prosto... Pa ljudi, ne znam, ja sam 13 godina u stranci, mi smo sad 9. godina na vlasti, mislim, ima zamora materijala kod mnogih ljudi, mislim, to je prirodno da se dešava, gube energiju. S druge strane, vama dolaze i nove generacije ljudi, ne možete vi da sada zaustavite da se pojave neki novi gradonačelnici, neki novi funkcioneri, ministri, poslanici, članovi predstavnika. Pa ne možete 13 godina da nema 13 generacija izašao novih nekih. I da vi sad kažete, pa mi smo tu, mi bi trebali da nastavimo, imamo iskustvo, mi bolje znamo. Pa čekajte, pa niko ne može da ima iskustvo ako ne dobije šansu da radi. Kako može da ima neko iskustvo kao pre ministarske pozicije ili gradonačelničke? Morate ga pustiti da to bude. Ne postoji neka
pripremna radnja, mislim, da, da. Baš za tu poziciju, pustite ga da vidimo da li je sposoban. Evo da, ja očekujem da ćemo izabrati nove lidere, ostao je pitanje da li da biramo predsednika stranke sada. Šta je sa tim pitanjem? Da li da biramo predsednika stranke na kongresu ili da produžimo mandat Aleksandru do predsedničkih izbora, odnosno da stranka bira predsednika stranke po okončanju predsedničkih izbora. Lično mislim da bi morali već i morali smo izaći sa jasnom kandidaturom Aleksandra Vučića za predsednika, kandidata za predsednika Republike. Mislim da, da nema tu milimetar prostora da mi tu nešto taktiziramo, to je moj stav kao potpredsednika. Po meni Aleksandar Vučić ima moralnu obavezu da se kandiduje ponovo za predsednika Republike. Moralnu obavezu prema većinskoj pristojnoj Srbiji. Moralnu obavezu da nastavi da radi ono što je radio i prethodnih 5 godina kao predsednik Republike. I da nema razloga da pravimo tu bilo kakvu dilemu. Mi bolje kandidata nemamo. Ne zato što to treba da kažemo da bi se dodvorili Aleksandru Vučiću ili da je to tekst koji treba da naučite pa da ponavljamo kao papagaji. Nego što to je suštinski tako. Mi bolje kandidata nemamo. Intimno verujem da Srbija nema bolje kandidata. Da nema bolje kandidata na političkoj sceni. I da tu treba da vrlo jasno i glasno kažemo Aleksandar Vučić je kandidat pristojne Srbije, gde ubrajam i SNS, za predsednika Republike u mandatu od 2022. pa do 27. I da razbijemo tu sve dileme i kalkulacije i nedoumice i da ne dozvolimo bilo kome da špekuliše i podgreva ne znam kakve neobjektivne ambicije ili ne znam već kakve aspiracije. Mislim da tu treba da idemo vrlo jasno. Što se tiče ove konstatacije da ne brane svi iz SNS. Nije opravdanje, ali ajde probamo da i tu kratko analiziramo šta se dešava sa onima koji brane. Oni se vrlo brzo proglašavaju u tajkunskim medijima koji su brojni. Tako je. I uticajni. Da su to ulizice, uvlakači, sendvičari, klimoglavci, tako je. Fikusi, bez stava, bez mišljenja, bez kičme. Znači, najgore ljudske karakteristike, da kažem, mane, vam se stavljaju kao opis vaše ličnosti, ako vi kažete da je Aleksandar Vučić zaista dobar predsednik, dobar, zaista dobar predsednik, dobar na korist građana Srbije, Srbije i srpskog naroda gde god živi, vi ste proglašeni za najveće đubre, za čovjeka bez stava, za čovjeka bez mišljenja, bez mozga, bez glave. To je prvi talas udara. A drugi talas udara je da počinju da se bave vama i fabrikuju neke mikroafere u odnosu na vas. Pre svega da vas kriminalizuju. Da vas povezuju, da ste vi nameštali neki tender, da ste sedeli sa ovim, da poznajete onog, da ste, ne znam šta, omogućili nekome, trećem, petom. I to je matrica. To je nešto što možete da primetite ako hoćete ozbiljnije da gledate. To je klasika za sve nas, ja ću da budem slobodan i neskroman, pa da ubrajemo nekoga ko se ne boji da brani Aleksandra Vučića. To je nešto što vas karakteriše. I ide se u obeshrabrivanje svih potencijalnih drugih ljudi koji bi se, ne kažem, uključili u tu političku borbu i rekli, ljudi, pa to nije normalno šta radite, nije normalno da mu vređate decu, nije normalno da mu psujete majku. To je fašizam što radite. Ali isto tako nije normalno da i pojedini ministri koji sede u vladi, baš zahvaljujući tom Aleksandru Vučiću, kada se on nađe na udaru, da ćute. Pa slažem se, ne mogu ništa da spektakularno tu dodam, osim da imam utisak da neki ministri su došli i mimo, da kažem, partije, odnosno nisu prošli kroz stranački rad, infrastrukturu. Naravno, to je neopravdava, jer bi morali da imaju i ole dozu političke solidarnosti. Tako je. Jer svoj legitimitet vuku iz legitimiteta predsednika. U krajnjem slučaju, on i predlažao vladu, odnosno prihvatio vladu, poverio mandat premijerki Brnabić,
ali i ta vlada je izabrana glasovima stranke koja je pobedila uz naziv Aleksandar Vučić. Tako je, i osvojila preko 50% glasova. Znači, bio je direktno nosilac, da kažem, liste, nije bio prvi na liste, ali bio nosilac liste. I njegovo ime je bilo direktno u listi, čak i nije stojalo SNS, nego je stojalo... Aleksandar Vučić. Tako je. Zašto je to ne rade? Da li oni misle da je dovoljno da rade taj svoj ministarski posao, ne ulazeći da li ga rade dobro ili loše, da je to njihov opis posla, da oni ne treba se bave tom dnevnom politikom, da ne osete da je to polje gde bi oni taj budu aktivni. Da li misle da će ih manje napadati tajkunski mediji, da se ne zameraju, da pokuša budu, da kažem, dobri sa svima ili ne tako loši sa svima? Moguće je. Mislim da imamo razne odgovore, zavisnosti od osobe do osobe. Ali svakako nije prijatno, medijski nije prijatno braniti Aleksandra Vučića. Možda to zvuči kao paradoks. Govorimo o čoveku koji ima ubedljivo najveću političku podršku među građanima, koji je suštinski najpopularniji. Voleli ga ili ga ne voleli, on je najpopularniji. Tu nema niko dileme. Da nije najpopularniji, ne bi ova tajkunska opozicija kukala da on ne sme da bude nigde na listi. Što se brine, ako je on tako nepopularan, omražen, prokazan. Pa onda vi želite da se ta lista zove sa njime, pošto niko neće glasati za tu listu. Je li tako? Pošto kad vide Aleksandar Vučić, njih će to, građane birače će to da iritira. Naravno da to nije tako i oni to znaju, pa je zato zahtev da ne sme da bude nosilac liste, da se razdvoje izbori, samo da ne bude neko, da Aleksandar Vučić ne bude neko ko vuče listu ili stranku. Ali tu dolazimo do jedne onako paradoksalne situacije. Naprimjer, kada se Danilo Vučić slika sa kuvarima, to za medije koje ste malo pomenuli, na koje se odmah udaraju sve, to je na sva zvona skandal, to je tako nešto. A kada sa druge strane sin Bore Novakovića se zaleti i razbije izlog Srpske napredne stranke u Novom Sadu, to za njih nije tema. Kako smo došli do te situacije? Ne samo da nije tema, oni kada stave u fokus taj događaj, oni imaju jednu relativizaciju tog vandalskog čina uz korak dva opravdanje za to. Danilo Vučić je mlad čovjek kome je po meni sigurno u dobroj meri uništen život. Nek me niko ne zameri, ni Danilo, ni njegova majka, ni otac, ni porodica, cijela što ja to kažem. Danila pokušavaju da naprave gore god Marka Miloševića. Govorim kao roditelj dvojice sinova. Vi imate dečka koji sad, ne znam, 23-24 godine, pogrešno sad koliko ima godina, Danilo. 10 godina je on po takvom baražnom paljbom optužbi, blaćena, praćenja, slikanja, pritisaka. To je teško da ne ostavi negde trag u čovjeku koji se formira i postaje, da kažem, ličnost, odnosno odrasla čovjek. 10 godina je porodica Vučić verovatno proživjela takvu gulgotu da mi možemo to donekle da razumemo. Donekle možemo da imamo empatiju i solidarnost, ali to ne možete da osetite ako niste lično u toj priči. To je nemoguće da potpuno doživite. I hteli ili ne, s vremena, posle izvesnog vremena, mi svi sviknemo na to da je prirodno, ne prirodno, da u smislu podržavamo, ali prirodno će ju napadati porodicu Vučić, da će Danilo Vučić biti prokazan, da će biti izložen nekim osudama ni za što. Ali da se to dešava. A oni koji žive taj život, govorim sad pre svega o porodici, o tim ljudima konkretno, a to su ljudi s imenima i prezimenima, to nisu funkcije, to su ljudi. Oni proživljavaju sigurno jedan emotivni porodični pakao. I to se radi smisleno, naravno. Čak i ovaj poslednji napad na Danila je bilo da se mere protiv korone ne donose da bi se... Da bi on pravio svadbu. On pravio svadbu. I otpadne ta laž. I nikom ništa. I nikom ništa. Vi ste spomenuli to, taj besmisleni napad. Na fotografiji Danilo je bio negde u Italiji, da li u Trstu ili ne znam, da je u Udinama, Bergamo, nije ni bitno, negde na severoistok Italije. Sa skupinom neki kuvar. Otišao tamo da kuva, da uči, ne znam ja. Kao što on sad radi, kao otkud on tamo? Čekajte ljudi. Pa čekajte, šta je problem, šta je radio loše?
Šta, ne ulazeći ono što su mu ranije stavljali teret. A kako to vi znate da je Danilo Vučić sedi u nekom kafiću i gleda utakmicu i ga fotografište? A koga, to, a koga je to pratio? Šta ste vi slučajno, Birnija ili ove Cins, ili kako se oni svi ti zovu, strane plaćene ekspoziture pod plaštom nezavisnih produkcija. A kako vi to znate gde on sad je? Oni su udruženje građana, nisu čak ni mediji. Plaćaju stranci, je li tako da plaćaju stranci? Nisam ništa rekao loše, samo ne svi znaju da ih plaćaju stranci. I svako nek se zapita, a zašto njih plaćaju stranci? A što plaćaju stranci? Što ne plaćaju stranci da izgledimo novo porodilište? Što nam ne plaćaju da, ne znam, kupimo novu bolničku opremu, da sagradimo nove škole? Što plaćate njih? Ali nije to tema danas ili večeras. Pa do toga da objave sliku da je Danilo Vučić bio na utakmici Rada u maju, junu, kada ne znam da će Rad ispasti. Tad su pričali, sećate se, pred kraj, da, da Rad ne sme da ispadne, ali Danilo Vučić pa je Rad ispao. Jer nije dobro igrao. A pustili su sliku Danila Vučića u zimskoj garderobi na tribini stadiona na Banjici, a utakmica u junu igrana. Po suncu i lepom vremenu. Vi vidi to. To je glupo za glupost. E sada, kad imamo da neko od njihovih napravi nešto što je nezakonito, konkretno sin sada potpredsednika Jeremićeve stranke, Bora Novaković, koji je bio visoki funkcioner Demokratske stranke, koji ima aferu, da podsjetim vaše građane, da je lagao da je bio u Narodnoj skupštini Republike Srbije, mislim da to bila 2003. ako se ne varam, a da je glasao iz Soluna. To je čuvena afera Solun. Čovjek nije bio fizički u Skupštini Srbije. A glasao je. Oni Pajticu, dva čoveka koji su lagali da su bili u Skupštini Srbije. Lagali, ovaj bio u Bodrumu, Pajtić, Boran Novaković bio u Solunu. Neko stiskao tamo taster za njih. I oni bili toliko bahati i lažljivi da su tvrdili da su bili u Skupštini. Pa su onda naravno uhvaćeni u laži, kako to ide sa slikama, kartama avionskim i sve, kako, slikama iz Skupštine, da nisu bili pristojni, slikama ko ubacuje njihovu karticu i da ne idem dublje u analizu toga. Njegov sin u dva ujutru prošle nedelje, radni između dva radna dana, na 200 metara gde živi, igrom slučaja ja živim na 200 metara, mi smo tu svi u komšiluku, razbija naše stanačke prostorije od mesnog odbora za taj deo grada. Na jednom od najvećih bulevara u Novom Sadu, bulevar Oslobođenja. To je onaj bulevar koji ide od železničke stanice, pa sve do Mosta Slobode prema Sremskom Kamencu. Centralni bulevar grada Novog Sada. Tako reći, glavna ulica. Glavna ulica, najfrekventnija svaka. On razbija, u dva navrata, razbija, šutira, sam ide, vraća se, mislim, to ima na videozapisu, nije moja projekcija, i vraća se i još jednom da razbije. Šutira, šta sve radi. Policija stvarno, ne znam kako je tako brzo reagovala, on živi vrlo blizu tog mesta događaja, ponavno to je neki 200-300 metara. Očigledno je neko javio taj sad incident, taj vandalski čin, i policija je imala dobro raspoređene patrole, očigledno, i stigla da ga pronađe u licu mesta. I to nije spor. Ali zašto on to radi? Pa radi zato što odrasta u okrilju i porodici, i politike, gde se propagira nasilje. Pa njegov otac kaže da ćemo mi svi završiti u logorima, da za svakog od nas ima govnjiva motka. Njegov otac tvituje kada se otvara bolnica na Mišeluku, gde danas imate preko 500 pacijenata od korone, da želi Brnabićki pastor u meni i Miroviću da završimo na respiratoru. Njegov otac se tuče s policijom u Vrbasu, njegov otac je pozivao hiljao puta, upadao se Jeremić kao najveće one kukavice kreštalice u predsjedništvu Srbije, on je jedan od onih petorice junaka, što su petorice, četvorice, koliko ih je bilo kod Vučića. Sa Gajićem. Sa Jeremićem. Jeremić, onaj junak sa onom svegovom konstitucijom nevjerovatnom. Eto, tu vam je bio i taj heroj Bora Novaković. Njihova agresija naravno proizlazi iz njihovog kukavičnog. Znači, ovaj sin Odra, koji ima 23 godine, mislim, Nikola Novaković, sin koji je Bore Novakovića, 23 godine, stariji punoletan, nije ni mlađi. Odrasta u tom ambijentu,
A oni prave zamenu teza tajkunske opozicione stranke, bivši režim, pravi da on odrasta u ambijentu gde je njegov otac progonjen, pa on otprilike doživljava SNS Vučića, ne znam, mene tamo na lokalnom nivou kao nekoga ko je opasnost za njegovu porodicu i zato on tako i pod uticajem alkohola, koji isto utvrđeno, vrši taj napad. Otprilike, posteri, plakati sa prostorija su ga izazivale, dobacivale. Da. Ali idu oni i dalje. Kao što je Andrej Vučić svojim bubrezima napao Predrag. Tako je. Da. Sad, naravno, ostaje pitanje, a šta bi Danilo Vučić morao da uradi? Šta je njemu rađeno? Šta? On treba baci nuklearnu bombu. I da kažemo, pa razumljivo je. 10 godina prolazi kroz sve to što je prošao. Mislim, ako ćemo tako da merimo. Kažu da je sin Bore Novaković video po gradu plakate sa njegovim likom. Pa videli su i moji sinovi plakate sa mojim likom koji je lepio lično Bore Novaković. Gde me prikazuju kao vođu nekog kriminalnog klana, ne znam ja, da, kome ja dozvoljavam da grade, ili da li sam svaki dan, da li sam ja u vezi sa poslovno sa Zvonkom Veselinovićem, ili sa Goranom Kovačevićem Gorancem, ili sa Perom, iznad mene Andrej, i to je mreža koja vlada Novim Sadom i Vojvodinom. Pa svaki dan o tome pričaju. Svaki dan su izmislili na desetina afera, da li imamo zemlju, da li imamo ove, da li je kamen od ovih, da li je cigla od onih, ne znam ja šta sve ne plasiraju. I to se ponavlja svakodnevno. Pa znam, ali naša deca, moje deca, jebam Mihajlo 20 godina i Danilo 13 godina, pa i oni slušaju te priče. Ali ja moju decu naučim da idu da razbiju prostorije bilo koje, ili da nekog fizički napadnu, ili da nekog mrze, pre svega. I tu je razlika. A oni brane tu, taj vandalski čin, i suštinski je tu problem. Tu je geneza problema, to je uzrok. Ovo je posledica, razbijanje je posledica. A uzrok je da oni žele da nas sve, kad bi mogli pomlate, da nas zatvore u logore, oni to javno prezivaju. Ona bitanga Bulatović, Đilasove stranke, i Šida, on govori da će svako naći svog naprednjaka. I u Pančevu je to govorio, činjenica. Da, ali on, da. Mislim, on i Šida. On je rekao svako svog naprednjaka da nađe zaduže. Čekaj, da to me podsjeća sve na nacizam u Nemačkoj 30. godine ili na fašizam nešto ranije u Italiji. Šta to vi zadužujete? Kad su tražili svakog svog Jevrejina. A sad, bravo. Bravo, Darko. A zar ne zvuči to kao što je Hitler imao taj narativ? Jevreji su krivi što završavaju logorima, a ovo glasi SNS je kriv ili kriva, što im razbijamo prostorije i što ih napadamo. I to je legitimno, zato što se mi branimo od SNS. Pa to vam je Hitler pričao za Jevreje. Isto to vam je pričao Hitler za Jevreje. Da se nemačka nacija, nemački narod, nemačka država brani od Jevreja koji su okupirali praktično Nemačku kroz poluge, finansijske poluge. Uzeli najbolje poslove, uzeli se. I dobili ste holokaust. Da li ćemo... Možda sam preterao za nekoga, ali je narativ isti. Matrica ista. Volumen nije isti, Bogu hvala. Ali je matrica ista. Kada smo kod tih različitosti, moramo da pomenemo još jednu različitost kada izjavu medijsku ili procuri u medijima, šta je rekao Belivuk, to se prihvati kao aksiom. I to je tako kod tih, da kažem, opozicionih lidera i medija koji su bliski Draganu Đilasu, a kada izjavu da Koluvija, onda je to dao izjavu neki narkoman, neki trgovac drogom, to ne valja. Kako to komentarišete? Kako negde može, negde ne može, a u suštini je isto? Pa to je farsa dvostrukih aršina, odnosno po potrebi uzimamo da li nam odgovara. Šta nam odgovara? Tako je. Kao na pijaci. Prevrćete ono voće, pa povrće, birate šta ćete staviti u korpu, odnosno kesu, šta ćete kupiti. Tako se oni ponašaju. To deluje sa jedne strane neozbiljno, ali to je proračunato. Naravno, zarad nekih njihovih lukrativnih i političkih ciljeva. Lepo ste to primetili da taj zapisnik sa slušanja Belivuka, koji inače nije u formi otvoren za javnosti, taj istražni postupak nije dostupan svekoliko javnosti, znači nije javni postupak, je brzo završio u tajkunskim medijima,
da je meni nevratno su ga tužila da mu je dopustio da priča sve te stvari, jer nema veze sa stvarima koje mu se stavljaju na teret. Ali mora da se kaže da je on prenešen maltene u integralnoj verziji. U integralnoj verziji, ali nevratno da u postupku on ne daje odgovore na pitanja u odnosu na činjenice i događaje koje mu se stavljaju na teret, nego priča neke priče koje nemaju veze sa događajima. Znači, on nije u pritvoru i nije procesuiran zbog toga da li je nekog čuo ili nije čuo. I da li se sastaje s Vučićem ili nije. Zato što je ubijeno nekoliko ljudi, zato što su radili to što su radili, nažalost. A oni bacaju, naravno, u kontekst politiku, da je on bio tu, ne znam, desna, leva ruka. Isto opet priča kao Jovanjica, mi smo tu u stvari bili sa ove strane. Pa čekajte, ispada da smo mi sve štitili, a svi su uhapšeni. I Koluvija je, ne znam, zaštićen, pa je uhapšen. Pa Belivuk je, ne znam šta bio, pa je uhapšen i vjerojatno će biti predlog da dobije doživotnu robiju. Ja sam siguran da tužilaštvo ima dokaze za doživotnu robiju. Ali kada smo kod tih hapšenja, uhapšen je i Aleksandar Jovičić, uhapšen je Koluvija, uhapšeni su mnogi ljudi i upravo iz tih medija koje pominjete je juče, prekjuče izašao tekst gde, parafrazirat ću, gde se traži nova predizborna žrtva hapšenja i SNS da bi se, eto bože, Vučiću podigao rejting. Znači, čak ni to ne valja. I stana priča ko će biti srpski Sanader. Tako je. A to je ispričano i vrti se, podgreva se, kao sarma kad zatreba. Nek svako od vaših gledaca razmisli o toj besmislici. Tvrde da mi smo štitili, mi kao SNS, da kažem, štitili one koji su uhapšeni za vreme vlasti SNS. Pa kako smo ih to štitili? Koluviju nije uhapšen. A kako smo i to štitili? Đilas ili Aleksić. Kako smo i to štitili? Kako su svi u zatvoru? Ili su izvedeni pred tužilaštvo, odnosno pred sud? Imaju predmete, postupke. Oni najgori su u zatvoru, odnosno pritvoru. Kako smo i to štitili? Pa kako to nekog štitite? A onda ga uhapsite, mislim. Kako je to priča? Kako je to besmislica? Kamo sreće da su oni pohapsili one koje su trebali kad su vodili državu, govorimo o kriminalcima, a ne o političkim protivnicama, pošto bi oni samo da hapse političke protivnike. Jer vidite video, ovi predstavnici bivšeg režima, danas u tajkunskim tim strankama, oni maštaju o nekom 6. oktobru i o lustraciji. Hapšenju... Priča od 2000. godine. Da, oni su ostali ograničeni, prosto limitirani su u tom periodu 96. 2000. Proteste ulične 96. do 5. oktobra. To im je neki period kada oni verovatno misle da Srbije i dalje, odnosno u kom bi želeli da vide Srbiju. Srbija nije više ista. Nema ni približno iste okolnosti. Toliko se promenio na bolje. Ljudi su sa drugačijim razmišljanjem, sa drugačijim očekivanjem. Ali opet kada ste pomenuli taj 5. oktobar, opet se našla neka trzavica i unutar SNS-a. Videli smo, na primjer, da je konkretno došlo do nekog na društvenim mrežama prepucavanja između Zorane Mihajlović, koja podržava 5. oktobar i sve šta se desilo 5. oktobra, s druge strane Vladimira Đukanovića, koji otvoreno kaže da je to najveća zabluda i najveća greška u Srbiji. Znači, opet se ti mediji hrane, kako bih rekao, materijalom sukoba unutar SNS. A dobro, donekle i prirodno da SNS kao partija sa podrškom od preko 50% među biračima najpopularnija, ima ljude i različitog političkog backgrounda, nije nam svima isti istorijat bavljenja politikom. Ne dolazimo svi iz iste priče. Svi smo sada okupljeni oko programa SNS-a, tih zajedničkih političkih ideja, ciljeva, ali nismo svi iste političke prošlosti. I mi koji smo bili u radikalnoj stranci svakako ne možemo da gledamo s oduševljenjem na 5. oktobar. To ne može niko da nam zameri. Da li je Slobodan Milošević grešio? Pa grešio je svakako, mi smo mu zamerili sto stvari, pre svega i po polju nacionalne politike i po polju ekonomije. Ali sada da želimo da vidimo da se spaljuje skupština, da se prebijaju politički protivnici, da se prave oni krizni štabovi, kako su to, da zauzimaju institucije sa dugim cevima, sa mafijašima u prvim redovima, sa organizovanim kriminalom u prvim redovima. Pa ja ne mogu da gledam, to se oduševim. A neko je bio u
tada strankama DOS-a, pa je verovatno iz toga i, da kažem, iz nekog moralne obaveze prema svom prethodnom periodu rekao da je to bilo dobro i da podržava. Mislim, ne osuđujem ni neko ko ima stav da, da je 5. oktobar dobar. Atmosfera vam je u državi da vi ne smete da kažete ništa loše o 5. oktobru, ili vi ćete odmah biti na stubu srama ili ne znam ni ja šta ćete biti odmah prokazani. Vi ako kažete, pa ja se zalažem za porodicu sa više dece, vi, kažem vam se, aha, vi gušite individualna prava, vi gušite prava pojedinca da se opredeli. Vi gušite žene da rađaju. Ja nemam problem, kažem da, ja se zalažem, pričam o pravima porodice. I ne verujem da je porodica prevaziđena institucija. Čak i patrijarh bude na stubu srama kad tako nešto kaže. Pa nemam problema tu. A to što vi pravite egocentrizam, sve sebičnih, individua, pa ja ne moram u tome da učestvujem, ne moram da navijam za to. To što mi propagiramo svi, kad kažem svi, ne mislim na nas ovde u studiju, nego da je to jedan narativ kroz sve medije, govorim internacionalno, ne nacionalno samo, niko tebi ne može da odredi kada ćeš da se ženiš ili udaješ, da li ćeš da imaš potomstvo ili nećeš, koliko ćeš imati deca. I proputuj prvo. I prvo sebi obezbedi 3 puta veći stan, 2 automobila, stotine odela ili ne znam šta, pa onda razmišlja o porodici. 1000 evra na računu. Čekajte, ja ne moram da budem fan toga. I imao sam dobar sastanak sa ministrom Dmitrovićem, dobro je prenao mi utiske ove sa kongresa skupo u Pešti. Da budem Pešti. Da je bio predsednik Republike, ali mnogo ozbiljne političara iz Evrope i sveta. Znate, to je ta priča, nemamo više dece ili nam standard nešto nije dobar. Pa to je takav nonsens. Ova glupost. Jer onda bi Norveška i Švedska i Finska i Danska eksplodirala u broju dece. Imali bi ih više nego Kineza, što bi se... A kako Pakistan i Bangladeš imaju neuporedivo više dece, a nemaju ekonomski standard, nemaju toliko obdaništa, nemaju takve škole, nemaju toliko biciklističkih staza, nemaju toliko zelenila, nemaju toliko, ne znam, nijakakvih već sve uslova za kvalitet života. Pa nije, to nije u srazmeri uopšte. Nego što ljudi žive bolje i kvalitetnije, pre svega ekonomski kvalitetnije, time postaju više sebični. I napali su predsednika, ja potpisujem to što rekao, objavite sliku s detetom i sliku sa psom, Bogu hvala, pre svega imam decu, a imam i psa, jer su me deca nagovorili da imam psa, više lajkova na društvenim mrežama dobijate... Sa psom. Apsolutno. I šta je problem da kažemo? To je istina. Problem je što je tako, ali opet zamena teza, problem je kad to kažete. Jer vi ne smete to da kažete. Postoji neka istina koju niko ne sme da opovrgne i da nešto kaže suprotno. Jer odmah utičete na prava drugih. Da, i odmah ste, pa to kao veliki lideri, odmah ste tiranin, odmah autokrata, gušite demokratiju, gušite ljudske prava i slobode. Ista priča, ista matrica. Kada smo kod predsjednika i predsjedničkih izbora, koliko je za vas lično, znači ne pitam sada kao člana stranke, pitam vas kao Miloša Vučevića, prihvatljivo da izađete na zajedničkoj listi sa Socijalističkom partijom Srbije? To je sada bila neka tema koja se provlačila kroz medije. Pa to je otvorena tema, otvorena mogućnost. Mi smo imali sastanak u sedištu Socijalističke partije Srbije pre nekih 3-4 nedelje. Gde su bili predsednici Vučić i Dačić. I mi potpredsednici jedne i druge stranke i predsednici izvršnog odbora. Razgovaralo se o svim opcijama i zajedničkom nastupu i odvojenom nastupu i zajedničkom kandidatu i odvojenim kandidatima, sve na stolu, i SNS je predložio da SPS definiše šta je njihov konkretan predlog. I tako smo izvršili u duhu dobrih odnosa, dobre atmosfere, taj sastanak, da SPS koncipira šta je pre svega za njih prihvatljivo. Mi smo hteli da kažem da kao veći partner tu pokažemo i veću odgovornost i trpeljivost i da kažemo SPS-u evo neka predlog i konkretizacija predloga dođe sa vaše strane. Znači ne mogu da isključim ni opciju ni da ćemo ići na jednu listu, zajedničku listu, a ne mogu da kažem da je to izvesno. Jer bi slagao i u jednoj i drugoj opciji.
Znači, lopta je žargonski rečeno u SPS-u. Tako je. Jeste. Ne, ništa ružno, po time ne definišemo, nego... Čisto da oni ljudi odluče. Tako smo dogovorili da SPS sam razmisli da li mu je bolje da ide samostalno, da li mu je bolje da idemo na jedinstvenoj listi. Svakako, kad smo na jedinstvenoj listi, moraju svi da razumeju tada te koeficijente, brojeve, srazmeru. Moramo svi da... I SNS, i SPS, i drugi koalicijni partneri potencijalni, svi moraju da razumeju. Ali svi moraju da rade, ne mogu da se opuste. Pa nikada neće svi raditi kao one koje je najveći, najodgovorniji. Ja to stalno i sa svojim stranačkim drugarima imam razgovor. Oni se uvek ljute na koalicijne partnere, se ne zalažu nikad dovoljno kao mi u izborima. Ne kažem da je to opravdanje, ali to je nešto na što morate razumeti. Računate, izvinite. To je nešto što morate računati. Nama će, ja se nadam, predsjednik Vučić biti kandidat. Ne vidim drugog kandidata i ne očekujem ga i želim tog kandidata. Sigurno ćemo mi iz SNS-a tu najviše gurati priču. To je naš predsjednik, mi želimo da pobedi. I najveće se stranče. A sada će svi koalicijni partneri punim kapacitetom raditi? Ja ne znam, ne mogu, i ne voleo bi. 2017. nismo imali čistu sinergiju SNS plus SPS na predsjednički izbor. Znači, nije se sabirao. Očigledno da nije baš svako obišao sve svoje članove, simpatizere, nije možda dobro iskomunicirao. Ne kažem da to gospodin Dačić nije rekao, ali po dubini šta se dešavao, to je sad za analizu i rađena analiza. Moram da vas pitam, kada je se dešavalo sve ono u Crnoj Gori oko ustoličenja mitropolita Joanikija i kada je Nenad Čanak otišao da da podršku Milovoj opciji na Cetinje, našli ste se na udaru vi, gospodin Mirović, jer tobože Čanak je sa vama u koaliciji. Kako to komentarišete? Znači, našao sam se samo ja na udaru. Gospodin Mirović nema tu situaciju, jer na pokrajini Liga je opozicijena. Tako je. Liga je u koaliciji u Novom Sadu i još par manjih opština u Vojvodini. Da, on čini mi se da je pozivao sa predlogom da se izbaci iz koalicije. Ma imamo mi tu drugi problem. Mi Srbi u Vojvodini nikad nećemo razumeti zašto vama u Beogradu je Nenad Čanak predstavnik Vojvodine. Pre svega za medije. Mi nikada Srbi u Vojvodini nećemo razumeti zašto se Beograd već 20 godina oduševljava Nenadom Čankom. Zašto u beogradskim medijima je sinonim za politiku neku iz Vojvodine koja dolazi Nenad Čanak, odnosno autonomaška politika. SNS je dobila preko pola miliona glasova u Vojvodini na prošljim izborima, 2020. Preko 500.000 glasova smo dobili u Vojvodini. Apsolutno smo dominantna politička stranka u Vojvodini. Danas ćete na mnogim, ne govorimo o vašoj televiziji ovde, nego na ovim velikim televizijama, nisam tad vas pocenim, ne govorim o ETU, a tako i nacionalne frekvencije. Oni tamo zovu Čanka, Čanak širi neku onu zastavu svoju, što je napravio, oni kažu to vojvođanska zastava. Daju mu da širi onaj komitski barjak zeleni u sred Beograda. Ja to stvarno ne razumem. Ja ne mogu to da razumem. Na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Ne mogu, ja pitam voditelje, pa ta gospođa iz Valjeva. Pa ja kažem, kako vi iz Valjeva u Beogradu širite to? Ne razumemo čemu se radi. Kakvu poruku nama šaljate kao Srbima u Vojvodini? Kakvu poruku nama šaljate? Zašto Nenada Čanka predstavljate kao predstavnika Vojvodine? Ali opet složit ćete se, Srpska napredna stranka je uzela tog Nenada Čanka. Jeste, ali da brine o vodovodu i kanalizaciju u Novom Sadu. A ne da širi barjake. Ali ima i državne sekretare u pojedinim ministarstvima njegova strana. Pa ima i ministra, koliko ja bih rekao da je Gordana Čomić je bila na listi, tako je. Gde nisu dobili ni 3%, tako. Pa meni se ne sviđa sve što Gordana Čomić govori, mislim, se razumem. Te sve njeni zakonski predlozi. Pogotovo sada sa Vojvođima. Pa ja ne mogu, pa to mi je skandal, to sam ja preživao 2011. Mi smo to preživljavali, statut Pajtićev i Tadićev. Preživljavao sam, mi smo se borili i 2011. su isto imali tu ideju da se neko izjasni kao Vojvođan. Nije to ono, opet recikliraju. Da, teško mi je nekada to sve prihvatimo i razumem da je to nekad politika i neke stvari mora da istrpite, ali se borim protiv toga, politički se borim protiv toga. Da, meni je sramota bilo što je Nenad Čanak bio na Cetinju, mislim da je to skandalozno, ne možete zabraniti čovjeku da ide. Ali molim vas, Nenad Čanak je predstavljao sebe. Nije predstavljao ni Novi Sad, ni Vojvodinu. Nego niko nije delegirao da predstavlja Vojvodinu. On je predstavljao sebe, da li bio sam, sa sinom,
nije bitno, sa još nekim prijateljem, on je prijatelj sa Milom Đukanovićem, on veruje u tu politiku, on se zalaže. I tu mu skidam kapu. Što s toga tiče, ja Nenad Čanko odajem priznanje. On 30 godina govori istu priču. 30 godina je on da Crna Gora bude samostalna, da je Hrvatska samostalna. 30 godina se zalaže za federalizaciju Srbije, gotovo za konfederaciju u Srbiji. 30 godina priča. Di su da, naši novci, da, Vojvođani? Tako je. To stalno priča. To je njegov narativ koji on ne prestaje da priča. Što s toga tiče, on je konzistentan, on istrajava na toj politici. I nije sporno ni da on ima pravo da promoviše tu politiku. Ali nemojte mu davati na značaju da je on predstavnik Vojvodine, a nije predstavnik Vojvodine. Njega nisu građani u Vojvodini izabrali da je... On je čak malo glasova i dobio u Vojvodini. 30-40 hiljada, ja ne znam koliko dobio sad vam kažem. Ja da su prešli cenzus. A su prešli, parlamentarni su, nije sporno. A u Novom Sadu mi imamo u koaliciji 62 odbornika, Liga ima od toga 3. Liga ima 3. Ne pocenjujem ni... I vrlo su korektni ljudi u tim resorima koji su zadužili. Stvarno, oni su već drugi mandat sa mnom u koaliciji. Vrlo su korektni. Zaista, nisam imao nikad problem u odnosu na Ligu za te resore koje su zadužili. Stvarno nisu radili ništa loše. Ogrešio bi dušu. Ali da, ja se duboko, duboko ne slažem kao Srbin iz Novog Sada, iz Vojvodine, s tim što oni politički hoće od Vojvodine. Ja se borim ceo život protiv toga. Politički se borim. Mi se ne slažemo po tom pitanju. Mi se razlikujemo po pitanju zastave, po pitanju jezika, po pitanju crkve, po pitanju uređenja države, po pitanju odnosa prema ćirilici, u odnosu prema našim sunarodnicima, da li su u nekadašnjoj krajini, da li su u Republici Srpskoj. Oni su bili protiv našeg bratimljenja sa Istočnim Sarajevom, nisu glasali za to u gradskom parlamentu, mi smo naravno glasali i ja sam potpisao pre neki dan sporazum o bratskim prijateljskim odnosima između Novog Sada i Istočnog Sarajeva. Liga socijaldemokrata Vojvodine tražila da mi idemo u bratimljenje sa Sarajevom, a ne sa Istočnim Sarajevom. Gde je moj argument bio samo jedan jedini? Ne možemo se bratimiti sa onima koji neće se bratime sa nama. Tako je. Za ljubav je potrebno dvoje. Istočno Sarajevo, ili da kažem narodskim rečeno, ovaj srpski deo Sarajeva, koji nije mali, ima oko 65.000 stanovnika, po Dejtonu koji je pripao sa Republici Srpskoj, hoće da bude sa nama u prijateljskim odnosima. Hoće da sarađujemo. Javili su nam se. Zvali nas, dolazili. A mi sad treba kažemo, nećemo, iako ste vi naši, ali nije to tako fancy da budemo sa Istočnim Sarajevom, jer mi bi sa ovim Sarajevom u federaciji. A nemojte da lažete jedne druge, pošto to nije ono Sarajevo koje smo mi posećivali 80-ih godina u Jugoslaviji, to nije Sarajevo. Ni Crvene jabuke, ni Valentina, ni Bijelog dugmeta, ni Plavog orkestra, to ili Zabrinog pušenja, Bomba i Štampe, nije Nadrealista, nije to više isti ni Željo, ni Sarajevo, nije ista više ambijent. Promenilo se mnogo. Jer u tom Sarajevo, gde nas nostalgija vodi, je živjelo preko 100.000 Srba između ostalog. Sada ih nema. I to je bila, i to je Sarajevo bilo mala Jugoslavija. Danas to Sarajevo nije više Jugoslavija u malom. Ali gospodine Vučeviću, moram da vam postavim pitanje kada ste baš pomenuli te male stranke. Onda kada je to tako Srpska napredna stranka, evo rekli ste ima, koliko mandata imate vi u opštini, u gradu Novom Sadu, da kažem u parlamentu, i kada ona uzme tako male stranke i daje im neke resore, uzeli su pre pripajanja Spas, bio je u vladi ušao gospodin Dmitrović, ušla je gospođa Čomić koja nije ni preskočila cenzus na izborima, onda da li s pravom ili ne vam se spočitava da vi bežite od odgovornosti, da želite Srpska napredna stranka da podeli odgovornost, da ne sme sama da formira vladu, da ne sme sama da formira vlast, jer objektivno vam te stranke nisu bile potrebne. Matematički nisu. Matematički nisu. Nisu matematički, nisu nam ni danas. Verujem da nam neće ne biti potrebne sutra, ali nije pitanje bežanja od odgovornosti, nego jeste pitanje ukupnog ambijenta gde mi živimo i radimo, a naš ambijent je takav da je ovo i dalje trusno područje i da SNS kao stožer, hajde da kažem vlade ili vlasti, pokušava da napravi širi društveni konsenzus kako bi
se postigli bolji rezultati. To je neki vid pokreta onda? Pa, potrebe razgovora i dogovora po ključnim pitanjima za Srbiju. Nije dobro da se to pojednostavi matematički, stranački, vi imate dovoljno mandata, mi nemamo... Faktički nije SPS. Mi nemamo tu parlamentarnu... Nije. Nemamo tu parlamentarnu demokratiju u smislu da imamo dvopartijski ili eventualno tropartijski sistem i da je tu... Ovde je to multiplikovano, usloženo, ali naš ceo ambijent je mnogo složeniji nego što je u nekim državama. Malo pre smo spomenuli skandinavske države kao jednu paradigmu oko promašaja priče da ekonomski i socijalni uslovi utiču na natalitet. Jer smo videli da brojevi pokazuju da ne utiče. Tako je. Jer tamo je baš taj sistem kako ovde ćete čuti, ja želim da živim u državi da ne znam ni ko je predsednik, ni ko je premijer, ni ko je gradonačelnik, da me baš briga. Pa tamo ne znaju ko je me ko, pa nemaju više dece. Tako je. I sva su im deca upisana u vrtiće, ali tako da ne bi... I čak su nenaseljena država. Pa da ne uvoze radnu snagu. Švedska eksplodirala samo zato što je primila ne zna se koliko migranata, odnosno ljudi koji su dolazili po raznim osnovama u Švedsku. Nije bežanje od odgovornosti, nego pokušaj pravljenja jednog šireg društvenog konsenzusa po ključnom pitanju. U nadi moje intimno je da će se politička scena Srbije pročistiti, ajde da tako kažem. Ukrupniti. Da li će od toga doći? Hoće, neće, nisam siguran, ali voleo bi da imamo jasnije te političke stranke, odnosno da političke blokove i da to bude mnogo, mnogo preciznije, da kažem, politički definisano. A da li ćemo mi to moći tako lako da dosegnemo ili brzo, ne znam, zbog svega ovoga što se nama stalno nameće kao neka nad teme, da li je to Kosovo i Metohija, da li je to pitanje Bosne i Hercegovine, odnosa s Crnom Gorom, celog regiona. Nama prosto ne daju da se bavimo normalnim stvarima, ja ću to nazvati normalnim stvarima, ne mislim da su ovo nenormalne, ali nisu redovne, one su izvanredne, one su vanredno teške. Mi nemamo ambijent kao neka Češka, pa da prolazimo kroz te stvari. Mi imamo neuporedivo teže od bombardovanja, ratova, sankcija, izbjeglica, otvorenih pitanja, zamrznutih konflikata, konstantnih strelica ili optužbi na račun Srbije. Videli smo samo histeriju u hrvatskim medijima koja vlada prethodnih dana. To su najgori mogući intervju i tekstovi. Ime je taj Aleksandar Vučić. Da, Aleksandar Vučić, Srbija, ne spomenuo. Ali vidio se kada ono vrede Podgorica, pa Priština, pa sa rezolucije, pa osude, pa velikosrpski hegemonizam, pa opet neka velika Srbija, pa srpski svet. A ne sveta koriste ćirilicu. Pa jedino nama pismo je zabranjeno. A nema srpskog jezika. A nemojte srpsku crkvu da vidimo. Pa jeste videli da ove bilborde po Hrvatskoj pred popis, oni imaju, ja sam vidio, pre neke dve, tri, ne, sad imao sam delegaciju iz Vukovara, pa su mi poslali taj bilbord, fotografiju bilborda iz Vukovara. Popis Hrvatska 2021. ili kad im već ide, i ima tri polja kao štriklirano. Prvo je Hrvat štriklirano. Drugo polje je pravoslavac štriklirano i treće polje je Hrvatska pravoslavna crkva. Čak i to uvode, kao nekad u NDH. No name. Niko nije potpisao bilbord, ali oni imaju ono što je bio politički program NDH. Budi ti pravoslavac, bar u prvoj interaciji dok se ne punijatiš, odnosno ne pokatoličiš, ali ti ne pripadaš Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ti pripadaš nekoj Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, koja naravno je sekta koja nije kanonski priznata, a zar vam to ne zvuči poznato iz Crne Gore? Sa Crnogorskom pravoslavnom. A zar nemamo problem i oko Skoplja, odnosno Makedonske pravoslavne crkve? A možemo isključiti mogućnost ako neko se izjašnjava i ko Vojvođanin, da sutra kaže da naš dijalekt je u stvari osnova za drugačiji jezik i da nađemo neka dva raspopa i da kažemo da je Karlovačka mitropolija u stvari autokefalna crkva. Pa to ne je na Čanak otvoreno priča. Pa eto vam, to vam je priča. To vam je Cetinje, isto. Mitropolija je u stvari autokefalija i sad neka luda i kod mene tamo da kaže da je Karlovačka mitropolija u stvari autokefalna crkva. Iako ona je bila čuvar trona Pećke patrijaršije, da kaže da je to u stvari nešto što
je nezavisno odnosno na srpstvo i na Srbiju. Pa sama reč Vojvodina je 100% srpska. Od Vojvode, od titula, od vojvodstva. Kao srpski pokret u Ugarskoj. Za autonomiju odnosno na Budimpeštu. Tako je nastala. Kao srpski pokret. Nije naziv je srpsko Vojvodina. Posle bila Vojvodstva Srbije i Tameški Banat. Takozvani Vojvođanima je čak smetalo i, da kažem, povratak moštiju, to je posmrtnih ostataka Vožda Stratimirovića. Pa zamislite koja je to bezobrazlog. Biram reč. Pa Đorđe Stratimirović je pravio Vojvodinu. Tako je. I vi sada koji se kunete tu nešto iza Vojvodine, pišete nam o Vojvodini, niste baš pročitali dve knjige. Znate šta je za njih Vojvodina? 45. Da, oni se pozivaju na Ustav i 74. Oni imaju dva, 45. i 74. To im je... A šta je bilo pre, to ne veze. Da, to su im dva momenta. To su im dva momenta, dva segmenta, kada oni misle da se tu Vojvodina definiš. 45. i 74. Okay. Znači, sve je crvena buržuazija. Sve je komunistički narod. I ta crvena buržuazija je posle menjala boje. Oni su kao semafor. Oni su iz crvene boje išli u žutu boju, a sada mi deluje da počne pređu u zelenu boju. Pošto je ta eko priča Eko džihadisti su sad najvatreni i onda to bi sad bio idealan koncept. Iz crveno u žuto u zeleno, pa vozi dalje. Eto, to tako ide. Pomenuli ste malo pre normalne stvari i to mi je dalo onako lep uvod za, da kažem, moje poslednje pitanje za večeras, a to je, videli smo prethodnih dana Miloša Vučevića kako vozi bicikl, kako šeta psa, i da kažem u tim... A imam i decu. Kako peče rakiju sa prijateljima, ali meni smeta, meni lično, smeta što odavno nismo videli Miloša Vučevića da se hvali nekim ulovom ribe. Šta se s tim dešava? Ma ne daju mi. Sa obavezama. Ne mogu to ako jedino Aleksandar ne čuje, pa da negde odem na pecanje. Šalim se, nisam, nadam se da ću otići. Planiram jednu kampanju sada pred zimu, da probam da uvatim jednog kasnog jesenjeg šarana. Da vam kažem, ne bi ja to pola stvari objavljivo, nego moji saradnici insistiraju da se pokaže, neću reći druga strana, nego prava strana mene, da ja nisam samo političar, pre svega. Ja nego sam, da radite te normalne ja stvari, kao svaki čovjek. Vi, mislim da imam porodicu, Bogu hvala, imamo probleme kao i druge porodice, da li je dete uradio domaće, nije uradio, da li je stariji pripremio ispit, kako je pripremio ispit. Da ne kažem da su imali više problema u školi zbog mene nego prednosti. Iako će većina ljudi misliti da je lakše biti sin nekoga koja je na nekoj poziciji, verujte, često nije lakše. Verujte, često nije lakše. Da imam prijatelje, da volim da gledam fudbal, da evo kao što rekli, volim pecno. Evo sad smo išli kod drugara, on je peko rakiju, ajde idemo da vidimo. Svake godine se okupimo. Jesi šljiva pekla? Šljiva je krenuo. Ja vam kažem, prepek je taj juče krenuo. Ja ne razumijem se mnogo u to, oni mene sad tamo uče. Ja mogu da probam, ja kažem, sviđa mi se. Ne ovu, on nije ovo, još naravno da se proba, ali neke prošlogodišnje vole, probam i dobro vino i dobru rakiju. Nije to nikako sporno. I da se družimo i da pojedemo nešto i da zapevamo, sve je to ljudski. Bicikl nisam vozio dugo i onda su me svi tu, ajde. Bio je neki dan mobilnosti, odnosno dan bez... Bez automobila. Bez automobila. Rekao, ajde, doći ja na biciklu. Rekao, da ne budemo tu. Ali, rekao, očekujete sam ceo dan na biciklu. Oni nisu verovali, moji saradnici, misle da ja nešto tu sad foliram. I onda, da vam kažem, sam se ponovo vratio i svidio mi se. Zato što sam, posle sam se vozio par puta sa suprugom po gradu i sa još jednim prijateljem. To mi je idealno, vidim bolje nego iz bilo koje druge pozicije šta se dešava u gradu. Najbolje doživite. Ja najbolje doživim. Mogu da vidim da li je rupa na putu, nije rupa, da li je drvo iskrivilo se, da li fali kanta, da li je očišćen kontejner. Verujte, ja sam onda kao onaj lutajući reporter, mogu sve to da... Nikog ja ne opterećujem, krećem se tiho, da kažem, gotovo nevidljivo. I sve snimite. I mogu sve da snimim. Za moj posao to je izvrsno. Ja sam posle išao u Veternik na Pasulijadu, to je deo Novog Sada, koji u septembru pravi tu tradicijom Pasulja. Veternik je nastao, naravno, po vrhu Veternika, Makčalanu, i nastao kao mesto solonskih dobrovoljaca po odluci kralja Aleksandra I. Karađorđevića.
I onda ta priča je vezana opet za srpsku vojsku, Pasulj koji je prehranio, održao naše vojnike, našu oficire, našu vojsku. I onda smo rekli, idemo biciklom i do Veternika. I to mi je isto bilo super. Ljudi dobro reaguju. Mislim da ljudi vole obične stvari. Nekad mi nije to, ne kažem jasno, ali nije pravično. Ja sam to pričao više puta u nekim internim krugovima. I bio sam pre par godina. Neke obdanište sam otvorio, gotovo 3 miliona evra smo dali za obdanište u Novom Sadu, u tom delu. Nisu imali do tada obdanište. Oko 200 dece je upis, 250 dece upisa. Istog dana je moj kolega, drugar, prijatelj, objavio leglo Jack Russella štanati. Tri puta, četiri puta je više bio leglo. Da me neko ne doživi pogrešno, ja obožavam se. Ja ceo život imam se, od velikih šnaucera, pinčera, pa sad do lagota romanjola. Odrastao, sad imam psa, nemam problema s tim. Ne bude da ova propaganda protiv pasa. Ali neke stvari nisu na ono. Ja, meni je jasno, ja kad se slikam sa Šaranom, to će biti popularnije nego da otvorim tri bulevara. Tačka. Tako je. Da li ljudi hoće obične stvari, da li su malo prezasićene politike ili politike, da kažem. Ali moraju i građani da razumeju, nije pitanje nekog samoreklamerstva. Mi moramo da podnosimo izveštaje šta radimo. Prirodno je da gradonačelnik, ministar, predsednik skupštine, opštine, nek pojavi se i kaže šta je urađeno. Pa zamislite da ništa ne... A da ne radimo to, onda bi rekli pa vas nigde nema. Vi ništa ne radite, vi ste nevidljivi. Moraju ljude da prihvate da je deo... Ili bi s druge strane rekli umišljeni ste... S tim što sam se opredelio, ja imam taj jedan profil i ja na tom profilu stavljam mahom poslovne, političke stvari, ali stavim i par nekada privatno. Da li smo na Božić svi zajedno ili da li sam bio na pecanju sa prijateljima ili da li sam bicikl provozao ili da li me uvate nada kad šetam psa na ulici. Oni su iznadili da ja stvarno, oni ne veruju da ja šetam psa svaki dan, više puta. Ujutru i uveče sam mahom zadužen. A taj dan sam se vraćao s neke televizije, pa je sina ilazio, pa mi naravno zavalio kao štafetu psa, da se prošetam. Da odradi mi njegov termin. Dosta smo pričali. Gospodin Ručeviću, hvala vam. Hvala vam, izvinite što sam odužio svakako. Tamo posle. To je to, gledali ste Temu dana, ostanite uz naš program.